iz Moskve. Ali pogledajte, to je sada, ajde da vidimo što se dešava. Znači, čovjek hoće da nas natera da s njim razgovaramo. Na silu. Ucenjuje nas da bi mi s njim razgovarali. A što hoće s nama da razgovara? Ima mandat, pripada njemu po zakonu. Možda ima još neko ko možda privuče sebi. Šta ćemo ti mi? Mi smo ti rekli, ti si profil čoveka koji nama ne odgovara. Izvoli, imaš, ti si tu, možda ćeš imati još jednog odbornika, izvolite. Ponudite ljudima program na ponovljenim izborima, pa izađe ovog puta sam u svoje ime ili ime te liste koju predstavljaš. To se nas više ne tiče. Ili ispregovaraj pa napravi većinu sa naprednjacima, to će biti mimo stava liste pod čim imenom si izašao i samo da to bude jasno. Znači da si ti se upustio u trgovinu sa svojim odborničkim mandatom. Jer mi smo jasno rekli, on je sedao pored nas na onoj velikoj konferenciji za štampu, gde je bilo nas 11 i on je bio tu, kad smo jasno objavili, malo posle izbora, da nećemo ulaziti ni u kakvu koaliciju ni sa kim. On je tad mogu za mikrofon da kaže da se ne slaže, on to nije rekao. Mi ništa od tada nismo rekli što u suprotnosti sa time. Znači da je on taj koji skočio iz priče, koji u stvari želi da nudi svoj mandat, koji nije stekao u ime bilo koje druge organizacije nego naše. Znači, sad čovjek hoće otprilike da ga neko na silu primi na razgovor. Gde to ima? Ima i dostojanstvo, mislim, to je očigledno nemoguće. Evo, pravi svoju priču, čekaj, ili evo, izađe lepo ljudi, kažu da, ja hoću sad, idem u vlast sa SNS-om, SPS-om, pustite priču o programima. To su sada priče za malu decu. Jednostavno, ti si se sad opredelio za to, mimo liste koje ti pomogla da pređeš cenzus. Da on misli da sam može pređe cenzus, što je onda dolazio kod nas? Što je tražio, što je sebe preporučivao? Prvo je se preporučivao doktoru Nestoroviću tokom prošle godine. Međutim, meni je posle pričao doktor da tu njemu nešto nije štimalo i on jednostavno nije bio zainteresan za to. Međutim, onda je kontaktirao Branka Pavlovića, Pavlović je s njim video nekoliko puta i Pavlović je ono rekao nama da se on s njim video više puta i da smatra da bi on bio odličan kad ide za gradonačelnika i tako dalje. A kako sam opisao u tekstu, pošto smo mi započeli celo ovaj projekat naš, na osnovu nekog međusobnog poverenja, moraš nekom da veruješ, pa moraš da budeš spreman i da neko pogreši, ali on je rekao, mislim da je on dobar, da bi on bio odličan kandidat, mi smo rekli, to misliš? To mislim. Dobro, prihvatamo. Tako smo radili i sa drugim ljudima koje neko drugi dovodio. Evo recimo, ja sam predložio Branka Lukića da se uključi i on je sad postao Branko Lukić, branioc Ratka Mladića, moj stari drugar, prijatelj, mislim, ja kažem obično i brat, ali ja sam ga predložio, drugi su prihvatili, on je 13. na listi i on će da bude poslanik. Doktor Nestorović je predložio Antonijević, doktor Antonijević, fenomenalan tip, on je isto poslanik, ja sam predložio sam, on nije prošao kao poslanik, ali će da bude vrlo tesno i će da bude predsjednik izvršnog odbora, Miodrag Janjušević, doktor fizike, radi na Wall Streetu 25 godina, za najveće banke američke, posle vodi investicijne fondove, i u Hong Kongu, radi u Londonu, znači sjajan u svakom pogledu na vezi sa nekim od naših vodećih fizičara u svetu i uopšte naučnika, sjajan tip, evo ja sam njih predložio, prihvaćeni su pukovnika Pecića koji je gostovao ovde isto, više puta, znači jednostavno svako od nas je predlagao nekog, što je normalna stvar. I sad desi se da se omane, ali moraš da počneš od nečega, jer mi smo krenuli, kao što svi već dobro znaju, bez ikakve organizacije, bez opštinskih odbora, bez sponzora, i onda u tom jurišu, a ljudi moraju da shvate zašto je bio juriš, zašto nismo mogli da se pripremamo, unapred da pravimo infrastrukturu.
Zato što, evo vidite šta se dešava kad se malo spreme za vas. Onda su u stanju da vam prave ovakve kuršluse, da počne da se razbiju iznutra. Ali dobro, uvek se udara na najslabiju kariku, je li tako? Jeste, taravno se udara na najslabiju kariku, ali zato sam ja bio mišljenja koji je prihvaćeno da mi treba u poslednjem trenutku da objavimo kandidaturu i da na juriš probamo da osvojimo tvrđavu. Bio je to veliki rizik. Iskreno rečeno, da nije bilo... svi smo mi poznati, bili manji ili više, ali ja sam smatrao da jedino prisustvo doktora Nestorovića može da osigura da možemo da pređemo cenzus u tako kratkom periodu. I mislim, naravno, mislim njega, ja njega volim kao brata i tako se i slažemo, a mislim njega ljudi vole i to se vidi. I on voli ljude, i ljudi to osjećaju. Znači, za sve nas druge trebalo bi malo vremena da bi ti mogao da utvrdiš priču toliko da nas nekoliko koji smo, da kažemo, gledani, trebalo bi ipak vremena, ja mislim, da te ljudi malo prepoznaju, da znaju, a za ovako kratko vreme, ja mislim, iskreno mislim, bez Nestorovića da ne bi prešli cenzus ili da bi se borili za cenzus bez Nestorovića, ali ja mislim da ga ne bi prešli za ovako kratko vreme. Tako da, to je bilo, znači, taj rizik je morao da ima elemente kalkulisanog rizika, gde ti znaš, sa ovom ekipom možeš, neka druga ekipa ne bi mogla. E, vidite, sad kad su imali malo vremena, onda je to moglo da krene razbijanje, sad su mediji spremni za nas. To je ostalo Vučić i rekao. Aleksandar Vučić je to i napomenuo, kaže, sad, kaže, oni moraju da znaju da ako se ponove izbore, ovog puta će svi da budu spremni za njih i svi će da... da ih imaju na meti, što je tačno, i to se već vidi sada. Mislim, nadam se da je jasno da smo mi jedini koji smo iskočili iz sistema, koji smo van sistema upali kao padobranci i ljudi očekujte još udara. Ja samo želim da istaknem nešto, i to je jako važno. S jedne strane, stvarno je, kako da, dirljivo, to nije dobra reč, ali ne mogu nađem bolju. Ali jako onako impono, jako godi kad vidiš kako su se ljudi vezali za sedmoricu koji su ovo započeli i to vidimo na terenu, po tribinama i tako dalje. A ja samo hoću da upozorim, svako je, ne treba nikog idealizovati do te mere, jer ne radi se o tome da mi sad postavimo novih 7 sekretara SKOJ-a. Uopšte se ne radi o tome. Ili da neko bude nedodirljiv do kraja života. Mi smo samo hteli da pokrenemo jednu novu energiju i to jesmo uradili, u tome smo uspeli, i neku novu nadu da može ovde da se rade stvari drugčije. Ali to podrazumeva u ovakvom ambijentu, ovo je džungla, minsko polje, kako god, bit će grešaka, bit će iskakanja, bit će i preletač, bit će izdaje. Mora to da se očekuje. A ja hoću da... To mora da se prihvati. Evo, Novak je izgubio polufinalu Australijan Opena. Šta sad? Šta sad? Ništa ne valja. A meni je matrica, recimo, uopšte ne oporedim, a meni je matrica, mislim, Sveto pismo Isus Hristos, to je matrica za sve. Ali ako je od 12 apostola jedan bio Juda, ako među 12 apostola se nađe Juda, pa vi morate da očekujete u svakoj organizaciji da će se pojavi Juda. Morate to da očekujete. Tako da, ali to ne znači da mi sad svi, da nije trebalo, da svi treba se razočaraju u hrišćanstvu zbog Jude, je li tako? Znači, da prihvatimo ovo kao neki lekciju, šamar, poraz iz koga ćeš, taktički poraz ili gol koji si primio kroz noge, ali nije utakmica još gotova. Znači, samo ne treba očajavati i ne treba pomisliti da se sutra neće desiti još neki nov. Bitno je da ostane taj impuls. Znači, impuls je sledeći. Resuverenizacija, dekolonizacija, departizacija Srbije. Znači, kogod se pojavi da može to da radi bolje, kom ljudi veruju, fenomenalno, hoćemo da pokrenemo
taj impuls da, može, da možemo opet se takmičimo međusobno, ali na, na jedan dobar način guramo jedni drugi. Ako neko pogreši, ako je pogrešio iz neiskustva, neznanja, dobre namere, procenimo. Mu treba dati novu šansu ili ne. Možda će nas ljudi kazniti zbog Jerkovića. Možda će nas kazniti na idućim izborima. Ako imaju bolju opciju. Kaša, evo sad ću ti kažem ovaj, zašto se to pominje. Dve stvari. Prvo kažu, ne znam, kao sprečit će, ne znam da im uđe, ne znam, u pokret, lupam sad, američki špijun, ajde tako da kažemo, a nisu, a nisu mogli da spreče da im uđe da, jedan da. Takav pa čovek. Da, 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 i druga legitim. Stvar koju pominju, kažu, da, kao to je bilo, to je sad izgovor da bi se formirala vlast u Beogradu, sad oni glume da su u nekoj svađi. Da, da, pa evo, to su dve, ne, dva neka onako glavna, svađa, da. Samo ne znam šta bi nama trebalo posle svih ovih godina. Znači, to znači stvarno... da ste vi stvoreni od nekoga i da poslužite, da uzmete po toj percepciji, da uzmete glasove ovim pravim patriotama i da onda, da onda pokret mi, koji sam ja podržao, znači da ja učestvujem u toj izdeji, ovaj, da onda taj pokret treba da se samo uništi posle izbora, ovaj, ovakvim isceniranim, jeli, kako oni kažu, stvarima, a tek će da izvrši najveću izdaju, tako što će, ne znam, svi da se priključe, ovaj... SNSO. Da, da se formira vlast u Beogradu. Dobro, a ja samo postavim pitanje, zar nije bilo lakše jednostavno se priključiti SNSO svih ovih godina, nego prolaziti kroz ovu torturu? Znači, ovo bi značilo sada da je, recimo, jedan Nestorović, jedan Branko Lukić, jedan Mitar Kovač, Siniša Ljepović, Antonijević, Bogdana Koljević, ja, Janjušević. Da smo mi bi sad bili spremni da uđemo ovako jednu sitnu trgovinu preko nekog Jerkovića i da upropastimo našu reputaciju koju smo godinama sticali, mimo sistema ovog sadašnjeg, ovog blata, ove močvare, i da smo na ovako sitan način sad odjednom bili spremni sve da prodamo. Pa znači, nije bilo mnogo lakše to uraditi odavno, da neko od nas bude ministar, mogu da bude ministar, mogu da konkuriše da bude ministar, ipak ne možeš ti da odlučiš, osim ako odeš kod Hila, pa sebe preporučiš, Hilova reč ima veliku težinu, presudnu težinu kod nas, kod naših vlasti, da se nametneš kao ministar na takav način, preko raznih Hilova koji su predgodili, preko USAID-a, kako je neka Ana Brnabić mogla da postane premijer, pa, je li zbog kvaliteta? Pa naravno da ne, nego ovaj, Naled, vetroparkovi i tako dalje, američka veza, da ne pričam dalje, znači, zar nije to bilo lakše, pa do sad si mogao da zaradiš i te kako, da imaš neku, da si zaradio sebi za više pokoljenja, da si bio u sistemu, ne. Mi smo rešili da to uradimo ovako, što godinama nismo bili u sistemu, i sad odjednom da se dogovorimo s nekim Jerkovićem koji će da nas pljuje po društvenim mrežama, i onda da sve ovo godinama što smo gradili mimo vlasti i sad odjednom da na ovako neverovatno jeftin način bude prodato. To mogu da kažu ljudi samo koji tako funkcionišu, inače, koji su navikli tako da funkcionišu, koji polaze od sebe. To je sve što mogu da kažem.